Pozdrav, ja sam Dorijan, ja sam dvojni državljanin Hrvatske i Liberlanda i kao Hrvat smatram da je ovo jedna od jako dobrih prilika za Hrvatsku i okolnu regiju, jer praktički imamo priliku na svojoj granici napraviti neki diskontni balkanski Monako, gdje će ekonomska sloboda dovesti jako veliku jako veliki prosperitet. I na primjer, plaće u Liberlandu su otprilike duplo veće nego u okolici. Imamo nekoliko lokalaca Hrvata koji rade za nas i super. Ja da dođem tamo kod vas, šta bi vi rekli na mom mjestu? Dođem u glavni grad kod vas, tako? I napravim tako sranje. I ne možeš pristupiti svojoj kući, na primjer ti govorim, zato što neko tamo pravi neku gubu. Je li tako? Pa da li to je nečije? Znači, nije vaša. Uglavnom, ljudi u Hrvatskoj su ili pozitivni o tome, ili onak neutralno skeptični, ali ima nekih koji misle da uzimamo hrvatsku zemlju i meni je bilo žao, jako mi je bilo žao prvi put kad sam čuo to, došao mi je jedan branitelj, imam jako puno poštovanja prema braniteljima i pitao me kako tebi kao Hrvatu nije sram uzimati hrvatsku zemlju i da, mislim, ja ovo radim iz ponosa prema Hrvatskoj. Liberland može pomoći u puno problema koje Hrvatska trenutno ima, kao odljev mozgova, odlaze nam ljudi, odlaze nam mladi, regulacije su preteške, porezi su previsoki. Ja ovo vidim kao rješenje, ovo pomaže Hrvatskoj. Welcome to Liberland! Yes, I can. Državu Liberland jsme napravili u Chiliade 2015. To byla veliká príča za svetská média. My jsme mysleli, že dolazí možná 20 Chiliada državianů za prvú hodinu, ale dolazilo jich puno vyše. Prvé neděle dolazilo možná 200 Chiliada lidí, kteří volili dobit državianstvo. Sada jsme imali 720 chiliada tisíča lidí, koji by volili dobit državanstvo a sada jsme napravili državu, zašto myslím, že jsme 8 hodin radili na tom, aby jsme byli dobrými přáteli hrvatského hrvatské države i hrvatských lidí a myslím, že jsme ovu příču završili. Imal jsem sastanak 4 saty s hrvatskou graničnou policiou, aby jsme se smírili, aby jsme napravili z Liberlanda odlišné město, kde svý u světu volí žít. Železné kolo, jo? Železné kolo.